ove smrdolje. I nego je Milan provukao. Milan je provukao za stolom. Da, prijatelji ovdje, ovo ono, vamo tamo, a kad bi se reklo šta mu Marko priča iza leđa, ovdje samo bi za Dalilu, brate, ja, ali čak ni njemu, možda ja, za Dalilu kajem ja da ti ne valja, druže. To smo zajedno pričali. Da, kao nebitno ovo ono. Ja, vidi, mi smo nekad i nesvjesni, nekad se izvuče iz konteksta, nekad to djeluje na polju totalno drugačije nego nama ovdje. Vjeruj meni, razumiješ? Vjeruj meni, care, evo, ja, evo mislim, glupa... Kod mene se ne može izvući iz konteksta za men, drage ljude, to odmah da ja kažem. Ne, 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 ne. Kod mene se ne može ni iz konteksta, nešto, ja ne znam, ali ti ja... znaš kako ja ponekad, vidi, brate, ja na Dalilu ponekad, kao ja što ti... Ja znam da ti vidi, o mene imaš Dalila. Dobro mišlje i uvijek si dobro prije, ja za to stavim ruku u vatru. Vidi, ja sam, vidi, ja, kad ti njoj, kad nema veze, ako ne, nešto vidi. Da kaje, ma nije u pravu ili ovo ili ono ili ispo budala, to se ja ne ljuti na takve stvari. Nego ono, ja sam mislio, ko zna šta. Ni, ali već jedno ja kroz pitanje. Ja bih tebe pitao, nego sam nervozan vidim, bio na kontinu. Ali ti nisam ni dirao. A čim se uključio ovako? To što ste i mene htio pitao. A 100 puta sam rekao, rasprava s nekim s kim sam ja dobar ili s nekim s kim sam ja u konfliktu, kao što je Mensur, a u ovoj situaciji on s kojim sam dobar. Lajanje. Odmah arogantno i bezobrazno ponašanje, ne podnosim, odmah krenem psovat, ja odmah me navedeš na ludilo i poludim, razumiješ? Ja ne volim isto. Ne volim kad žena, pored svog muškarca, koji može i postaviti se, i zaštititi, i raspravljati se, i bilo šta, ima potrebu da na muškarci... Pa što me ne braniš sa jednom ženom kad sam bio u raspravi, nego svaki put s muškarcima skačeš? Jesam li se svađao sa nekom budaletinom ovdje od žene, ona nije skočila da brani ili da bilo šta kaže. Nego mi još na mozak sjedne. Jel neka, nemojte vi mene, ko si ti budalo jedna, da te ne spominju ljudi. Ja na neke stvari ne mogu ni ukazati, ono što se desilo s Mikijem, ja stvarno nisam imao lošu namjeru da tebe zavadim. Nego ja sam ono, kad je bilo s Mikijem, Miki kluca po meni po Viktoru, ja sam ono pitam, i neću spomenuti Mensura, neću spomenuti neke druge odnose, nego ono, ajde tebi, ja rekao, dobro Miki, a ja i zaboravio da se vi, ja kunem se bratom, i zaboravio. Ja rekao, Miki, rekao, je li moguće da sam samo ja i Viki kukavice? Kakve veze zato što smo se mirili, ne možemo jedno bez drugo. Pa, pa i kakve šta, veze car, ima? Kakve veze ima i što si rekao da nisi mogao spavat od nas, rečeš ja, meni ko sinoć, ja to poštujem. Tu sam ja bio kad je on to rekao, nije rekao ništa, a sad nešto je rabo. Ja to poštujem, što nisim, kažeš mi, ne mogu spavat, daj malo. To je bilo za stolom, je za stolom, Marko. Zašto si umor, rekao, brate, nisam lago, legao sam u 8, onda nisam dugo mogao zaspat, Dalila i car su malo pričali, malo su mi šuštali po ovo ono, i to je to što sam rekao, i Dalila to čula. Nikad se nije uključila kad sam se raspravio s nekom ženom. Ili je stala na tucu, ili nešto da je obranila, da je sare, preuzela kom... Da smi razumijem. Jel neko muško, jel nešto. Evo je, prva je da napravi kaos. Sare, evo vidi ovako. Možda Zola neke geste, nešto, ajde ono, prešuti, da li je može... Sto puta mi je napravila konflikt. Da li joj nisu, da li joj Janjuš i Miki nisu dali žetone? Ali neki stav, ja ne mogu da... Da li ja imam konflikt sa... Ne znam s kim sam ono imao, pa ona dođe još na dodam i Karića i Luksa. Da li ovo, da li ono, svaki put mi produbljuje s muškarcima priču, konflikt, svađu. Svađaj se sa ženama, pička ti materina. Jer ja vidim... Sa ženama spuštaš loptu na muškarce, diđeš. Šta je to? Odmah čekaj. Ne mogu smiješno. Koja bolest, jebo, malo. Ja svaki put, kad njoj treba nešto, vidi, brate, ja kad njoj treba nešto da zamolim. Ja ne znam kako lijepo, što ljepše kad je zamolim, opet će mi... Ta bahata vrtići u drobu, meni koji sam s njom, vrti u drobu kako će pristupiti. Ja sam drugu, ali ne zbog njega, nego zbog nje. Jučer kontam 10 milijuna kako da im na najljepši način kažem da ih ne uznemiravam, da ih... Ljudi, nije da vas stvarno kenjam, jel tako, ali stvarno volio zaspata, ne mogu već 20 minuta da ga šuštite mi kada štite. Meni Kako to paranoja, druže? Kad ja 10 minuta smijem, kako da što ljepše voli, kažem, pa te molim u stomaku, kako da joj šta kažem i kako da joj pristupim. Što ljepše? Takva! I što je ljepše kako nam je okruštica? Ještica. Kontam, kako da im kažem, care dragi, brate moj, gde molim, tako možeš? Znaš, ono kad ideš iz škole, dobiješ jedinicu i ono treći, četvrti, osnovne, pa imaš kući pa ti vrti u stomaku, šta će ti majka reći? E tako s njom, ja znam kako je ljudima, ali meni tako. E to u meni napravi revolt, nemoj da ti jebe mamu. Razumiješ, odvratno, fuj, i opet mi odbrusi, kažem, nemoj. I opet, što god je ljepše kažem, ona mi opet odbrusi. Jebo, ti tu kad mi opet odbrusiš, ne znam kako da ti ljepše kažem. Razumiješ? Ne, ja ovo što Milan, ja stvarno... Ali jel sam se svađao s nekom ženom šutom?